Dobrodošli u još jednu epizodu emisije Bračni sudija. Ne, nismo Bračni sudija, nego je lemirski podcast Nedeljom u Apsu. Danas nam u goste dolazi jedan bračni par, zaista nesvakidašnji čovek, avanturista, ljubitelj prirode, čovek ogromne volje i duha. Nikola Prpić, njegov alijas je Nick Hunter i njegova supruga Zora su sa nama. O Nikoli bismo mogli da snimamo čak i film, pošto ima toliko materijala. Kao dete je pročitao sve tomove Tarzana, ali to nije bila samo knjiška ljubav, bežao je u šumu, tražio slobodu, lutao, toliko da se izgubio na ekskurziju u Kragujevcu. Nikola nije običan čovek, on je enciklopedija pustolovina, emocija i neukrotive radoznalosti. Dobrodošli Nikola i Zora. Kristina, ako možeš ti da... Naravno, dobrodošli. Hvala na lepo. Da, dobrodošli u naš podcast. Meni je stvarno neizmjerna čast i zadovoljstvo da ste vas dvoje kao bračni par ovde sa nama. I odavno smo se uveli to da je život piše romane. A vaša životna priča je zaista veličanstvena, poput najprodavanijeg bestsellera. Pre neki dan smo proveli jedno prelepo popodne sa vama ovde u vašem raju na Babatovu. I kada sam odlazila kući i ostatak tog dana, toliko me je držala neka pozitivna energija koju ste vi nama nesebično ovde pružili. Nikola, vi niste iz Zelemira. Nisam. Vi ste iz Renjanina. Rođen iz Renjanina. Da. Otkud ta ljubav ka ovom našem malom selu? Pa jednostavno nisam rođen za grad. Morao sam da odem negde na selo gde ima prostora, gde ja mogu da budem u svom ambijentu, volim da gajim raznorazne životinje, imao sam u životu svega i svačega od životinje i to je moglo da se ostvari samo na selu. Zoro, vi ste iz Zelemira, tako? Naša Lemirka. Ona je krivac. Što je Nikola Za tu? sve. Doći ćemo i do te teme. Kako je vaše odrastanje u Lemiru izgledalo? Pa divno, Divno, da? divno. Imala sam divno detinjstvo, imala sam predivne roditelje. Predivno. Selo je predivno. Jeste. Tako da, ovim putem bi pozdravila moje Lemirce sve. Da. Bravo i mi I pozdravljamo. vama bi se zahvalila isto što ste nam ukazali poverenje da snimate ovde podcast sa nama. Pa da vaša priča je stvarno, kao što sam rekla, jedna jako veličanstvena. Nikola, kada ste došli u Lemir, kako je izgledao prvi susret sa Zorom? Pa, susret, nije to bio susret, Nego? to je bio samo prvi pogled. Ona mene nije videla, ja sam nju video. Stvarno. Jeste. I ja mislim da je tog momenta ona je odozgore rešio sve da Umeša prste. Da umeša prste. Ja sam u to vreme bio u braku. Naravno, to što sam ja video Zoru i što sam se zaljubio u nju na prvi pogled, to sam samo ja znao i Bog. Pošto je Zora bila u braku. I ona je bila u braku i ja sam ćutao i čekao strpljivo svoj moment. Kao pravi Nick Hunter. Apsolutno. Kao kad čovek ide u lov, pa kad Strpljivo čeka. sedne negde na čeku i mora da bude Vreba strpljiv. plen. Vreba plen. Ja nisam vrebao, ja sam znao da će doći moj moment. Nisam na to morao mnogo dugo ni da čekam. Raspao se moj brak, raspao se njen brak. Onda smo se malo oslobodili. Onda sam ja smogao hrabrosti da Krenu u akciju. da iskažem svoje namere. Jeste. Tako da smo se, prošle godine smo se venčali. Bravo, Posle- čestitamo. Posle dugog niza godina zajedničkog života. Tako da, dobro smo se upoznali za to Da. vreme. I odlučili da je to ipak. I odlučili da je to. Konačno saznali da je to. Da, Dobro, Zora, ti Dobro, to to je- leđa i podrška. Yes. to je tako u šali malo, ali nekako više iz tehničkih razloga smo Jasno. to odradili. Ja imam decu u inostranstvu, pa recimo kad treba da je se pravi viza za Ameriku, onda kako ja sad njima da objasnim da je to moja žena, ako se ne preziva kao ja, ako ne živimo na istoj adresi, jedan od razloga je i taj.
Mislim da vas to možda i nije toliko doticalo. Zoro, da li ste vi imali malo problem, pošto je priča, vaša priča je stvarno jaka ljubavna priča, a Lemir je malo mesto, mala sredina. Je li bilo malo neki poteškoća u početku? Pa jeste. Pritisaka sa strane i... Mislim, znamo kakve su male sredine. Jeste, mada sam ja dosta jaka ličnost, pa tako da ti pritisci To su... se odbijalo. To se odbijalo, da. Nailazili na zid. Ma jednostavno se ne obraća pažnja na to i idemo svojim putem. Pa da, kad je priča jaka i kad je ljubav... Onako, kako će, ja imam sina, Peđu, pozdravljam ga ovim putem, kako će on to prihvatiti, dok je bio mali, ali... Sve je išlo kako sve je išlo spontano i tako da... Ja bi se vratio, Nikola, u neko tvoje rano detinjstvo, pošto tu sam čuo da ima dosta anegdota, pa ako možeš da nam ispričaš, pošto si neko ko je čitao Tarzana u svim, gutao bukvalno to štivo, pa... Pa jeste, tačno tako, gutao sam to štivo, sebe sam zamišljao u Africi, u džungli, među divljim zverima, pa je bilo logično, posle odlaska mog oca u školu, kad je video kako imam ocene, nisam smeo da se vratim kući, ali sam zato smeo da pobegnem u šumu, da napravim tamo logor i da ostanem da spavam tamo sam planirao da živim. Jednostavno... Koliko ste sad imali godine? Sad izvinite što vas... Bila je osnovna škola u pitanju, možda 5. razred. Ali eto, to je... Kako izgledalo to iskustvo u šumi? Sam sa životinjama raznoraznim? Bio sam neiskusan, dete sam bio, nisam imao veštine preživljavanja nikakve u to vreme, pa me je to nateralo da se vratim u grad, da nađem negde hranu. Trbuhom za kruhom. Pošto u šumi nisam mogao da je nađem. Tako da su me brzo skebali. Uhvatili su me brzo. Bio sam se od drugara snabdeo sa hranom i krenuo sam da se vraćam biciklom nazad na Stari Begej i onda su me usput kolima sreli. Otac i ujak. Ti si napravio sebi neko sklonište? Jeste, prvu noć kad sam otišao u šumu, ja sam napravio neko improvizovano sklonište pored drveta. Međutim, kad je pala noć, svugde trska oko mene, počela trska da se lomi, divlje svinje da grokću, nije mi bilo svejedno, morao sam da, u strahu da se popnem na drvo i tamo sam prespavao celu noć na drvetu. Bravo za tebe. Ja ni sad ne bi mogao. Recimo, sad se više ne bojim divljih svinja. Sad se one boje od mene. Da. Tu su se uloge izmenule malo. Kada pričamo sad uopšte o tom detinjstvu, rekli ste da vam je otac usadio ljubav prema prirodi, prema ribolovu, prema životinjama. Apsolutno. Bio je lovac, ribolovac, golubar, kinolog i od malih nogu sam Ali mislim da pre toga svega sam bio jako kilav na jelu i onda nisu znali kako da me nahrane dok sam bio mali. Pa je bilo ajde kako jede lav, pa kako jede žirafa, pa kako jede nilski konj i tako su mi stalno spominjali raznorazne životinje, između ostalog pa sam imao i igračke, one figurice, životinja i tako da me to pratilo od najranijeg doba. I ta ljubav nije prestala ni dan danas. Da, što smo se i uverili, Zore, vi ovdje imate zaista jednu Noevu barku ptica. Pa čak smo malo i obogatili farmu od prošlog susreta. Stvarno? Jeste, stigle su 3 ovčice. Stvarno, ovo je stvarno božanstveno. Kada ste pričali uopšte o vašem dolasku Lemiru i ljubav sa Zorom i na kraju Babatovom, vi ste odlučili da ostavite... A ne možemo da kažemo da Babatovo nije civilizacija, ipak smo mi tu blizu sela, ali odlučili ste da ostavite neku vrstu udobnosti života. Na rubu civilizacije. Da, i da dođete na rub civilizacije. I vi ste, da kažem, prvi stanovnici, zvanični stanovnici Babatova. Ne, Zora nije, ali ja jesam, da, u policiji kad sam menjao adresu,
iz Elemira na Babatovo. U policiji su mi rekli da sam ja prvi registrovani stanovnik Babatova i drago mi je zbog toga. Da, To je bilo 2006. godine. da. I odlučili ste, znači, da ostavite život u selu, život u gradu i da dođete na Babatovo. Jeste. Šta vas je nateralo? Ajde, ne mogu da kažem nateralo, ali šta vas je inspirisalo da dođete ovde? Jer vi ovde zaista živite život kao iz raja. Pa nasledili smo ovu kuću. Nasledili smo imanje. Ja sam ovde držao krave 10 godina, proširivao sam imanje, kupovao sam zemlju. I onda jednog dana kad se Peđa oženio, Zorin sin, mi smo njemu ostavili kuću u Elemiru i preselili se ovde. Ja sam bio najsretniji kad se on oženio. Jel da? Da, pošto sam znao da je to jedini način da dođem sa ženom ovde da živim. Ona baš nije bila u početku da dođe ovde. Ipak treba napustiti civilizaciju pa doći malo tako sa strane. Nije jednostavan ovde život, da se razumemo. Koliko god izgledao lep, da? Jeste on lep, ali nije jednostavan. Pogotovo nije za stare ljude koji nemaju prevozno sredstvo, koji nemaju ko da se brine o njima. Za njih nije Babatovo. Za njih nije Babatovo. Dok je čovek radno sposoban, ili i uopšte sposoban, ne mora da bude u radnom odnosu, ali dok je ono u nekoj snazi, za njega jeste Babatovo. Zoro, ja bih tebe pitao kako se ti snalaziš ovde i kako se tebi dopada život na Babatovu. U početku je bilo grozno. Bilo je turbulentno. Ovaj dom nisam zvala domom, nego sam zvala Hotel Transilvanija. Onda da me se jasno kako izgleda. Da, baš je bilo onako ono sivo, neokrečeno. Neosvetljeno. Ali se Nikola potrudio da mi sve udesi i da mi ugodi i sad mi je predno. Vaša kuća je faktički pametna kuća, koliko smo mi shvatili iz vaše priče. Jeste. Sad mi je predivno i tako da. Volim što se... Kako misliš pametno? Ja ne znam za taj moment. Ne znam šta si propustio. Sve je na dugmenici. Pa preko mobilnog telefona upravljam sa 80% stvari elektronskih u kući. Bravo, ti si znači spoj čovjeka koji voli prirodu i tehnologiju i to si kanalisu u jednu tačku i jednu podržavaju. Apsolutno volim i savremenu tehnologiju, kao što volim i životinje i prirodu. A reci mi, pošto veliki si ljubitelj životinja i znamo da si imao možda najveću kolekciju pitona na Balkanu, kako je izgledalo to, dakle ta ljubav prema zmijama, sad ono kao rešiš, ja da držim psa, mačku, sad držim pitona. Otkud to? Pa to isto vuče korene iz detinjstva. Odrastao sam na zelenom polju, a zeleno polje je bilo u močvarama. Bilo je puno močvara po zelenom polju. I tamo kao dete sretao sam se sa belouškama, prevrtao neko kamenje, hvatao male tek izležene belouškice, hvatao velike belouške, donosio ih kući i tako. Tako da to meni nije bilo ništa strano. I u jednom momentu kad sam video da kod nas u Srbiji može da se nabavi i nešto od egzotičnijih zmija nego od ovih naših. Naše nisu tako, nemamo, u Srbiji živi 10 vrsta zmija, od toga su 3 vrste otrovne, poskok, šarka i šargan. Nisu jako otrovne kao australijske i afričke zmije, ali ovih drugih 7 vrsta su bezopasne, skroz neotrovne. U Srbiji je inače zabranjeno da se drže otrovnice. Bila je jedna lepa kolekcija otrovnica, dok čovek nije poginuo u saobraćajnoj nesreći, onda je bio problem, Beogradski zoološki vrt je odbio da primi tu kolekciju zmija, da. Njegova sestra je htela da pokloni to Beozoo vrtu, izuzetna kolekcija otrovnica, znači isto svetskog ranga, ali zato Zagrebački zoološki vrt nije to odbio i te zmije su završile u Zagrebačkom zoološkom vrtu, s tim da su oni morali da naprave ugovor sa Nemcima da u slučaju ujeda
pošto nisu u stanju da imaju serum za sve određene tipove otrovnica, pa da helikopterom to stigne za ne daj Bože, ako se desi neki ujed. Reci mi koliko ga tvoja kolekcija brojala primjeraka i koja ti neka, ili imaš neku najdražu zmiju koju si... Pa broj primjeraka ne znam, tačno sad da ti kažem, bilo je tu, nisu sve zmije bile pitoni. Kad sam počeo da držim zmije, kod nas to još zakon nije obuhvatao. U međuvremenu je izašao zakon o držanju zmija, registrovan sam bio u ministarstvu, dolazili su mi u posetu iz ministarstva, obilazili su me, terarijumi su morali da imaju ključ, da mogu da se zaključaju. Loš nam je, u svakom slučaju loš nam je bio zakon, prepisan je neki loš zakon, mislim da je portugalski u pitanju, tako da su nas odgajivače terali da hranimo zmije sa smrznutim plenom, sa mrtvim plenom, što uopšte nije u prirodi zmije, znači nijedna vrsta zmije na svetu nije lešinar. Znači sve zmije love živ plen. I njoj je normalno da joj ubacim u terariju živog pacova ili miša, a tom jadnom pacovu ili mišu je svejedno ko će da ga ubije, da li ja ili zmija. Ali eto, zakon je zakon, pa su dolazili to da proveravaju. Da. Omiljena zmija, pa to je bio jedan piton koji je bio, gnizavac ne može da se dresira, zmije se hendluju, drže se po rukama i naviknu se na držanje po rukama i onda nisu agresivne, ne napadaju čoveka, osjećaju miris, prepoznaju miris. A jedna od mojih omiljenih zmija je kad mi pobegne pacov u sobi kad ih hranim, pa se zavuče negde ispod nameštaja, ja onda znam, otvorim taj terarijum gde je ta zmija određena i ona se polako spušta iz terarijuma, jezikom skuplja molekule mirisa, zmija jezikom miriše, jezik joj je račvast da zna s koje strane dolazi miris, zato je račvast jezik zmijin. I onda ona po mirisu polako odlazi tamo gde oseti da se pacov sakrio i samo čujem kako pacov cvrči dok ga ona davi. I kad se najede, obožavala je da se popne gore na garnišlu. Zato što je tu najtopliji deo u sobi. Toplota ide gore. Tu pokazuje dominaciju. Jeste, i tu ode gore i onda tu polako vari plen i kulira. Jel znaš koja je to sorta bila ta što si puštao? Na pacove. Pa znam. Jel bi otkrio nama ili je to... Pa mislim da taj podatak nije bitan. Piton je piton. Okej. I velik u svakom slučaju. Da. Da se vratim na taj zakon. Nisam smeo da ih razmnožavam. To je bilo ono što se zateklo u vreme donošenja tog zakona. To si mogao da zadržiš od zmija, dobiješ posebnu dozvolu za držanje tih zmija, jer one su iskakale iz standarda onog po kojem si mogao da držiš zmije. Znači danas ne sme da držiš zmiju koja raste duže od 3 metra. A moje zmije su rasle i do 10 metara. Da. Zoro, izvinite. Ništa. Nastavite, ja se izvinjam. Ništa, slobodno. Zoro, kako si se ti nosila sa tim da ti zmije? Sa tim zmijarnikom. Nikako. Ja ne volim zmije. Ali ne boji se. Ne boji se, ne. Ne plašim. To mislim, nisi se bojala da siđe niz terarijum pa da... Ne. Nikola me naučio koji životinje da se ne plašim i kad sam pored njega onda. To je to. On kaže ne boj se. Samo pravo. Pošto zna sve. Jel ti je ostala neka neostvarena želja u smislu koju bi životinju voleo da imaš, a da nisi sebi ostvario tu želju? Pa to nije jedna želja. To nije... Mogu da svedem pod jedno. Znači, neostvarena želja mi je privatni zoološki vrt.
Ništa onda, slušajte nas gledalci, nadam se će neko da pomogne da nabavimo čoveku određene životinje. Ali vi zaista ovde imate, da kažem, jedan mini zoološki vrt kada su ptice u pitanju. Imate zaista retke vrste ptica. A nije njemu to interesantno toliko koliko predatori. Verujem, ali... Ovo je sad minimum, do skoro sam ja imao mnogo više ptica. Da, ali ono što sam ja videla, zaista sam se oduševila. Tu su zaista neke, da kažem, malo i ređe vrste ptica. Pa nisu. Nisu, samo su... Ređi su odgajivači koji ih drže, ali nisu uopšte ove Pa retke. znate koliko tačno imate vrsti, sorti ptica trenutno? Mislim da nije mali broj. Možda 15. Da. Ali su fantastične. Nešto divljih ptica, nešto domaćih. Da. Je li teško uopšte voditi računa o pticama? Da li su one zahtevne za uzgoj? Daju pticama, daju zmijama da pitamo sve. čovjeka. Ptice drži svako, zmiju nikad. Ovakve ptice ne drži svako. Sve je to obaveza. Sve je to obaveza. I onaj ko drži cveće u kući, on ima obavezu da ga zaliva. I da vodi računa o njemu. A što se tiče zmija, ne znam šta bi te interesovalo. Pa sad recimo... Razmnožavao sam ih, uglavnom te vrste koje sam ja držao su se razmnožavale jajima, postoje zmije koje rađaju žive mlade. Ove moje su se legle u inkubatoru, imao sam inkubator za zmije, nešto se razlikuje od klasičnih inkubatora gde se ptice legu, ovde ide malo drugačiji postupak. A šta je potrebno sad recimo ja rešim da držim zmiju, šta mi je potrebno, da je neka specijalna dozvola ili samo ono kao kupim terarijum i zmiju i to je to? Pa ako ćeš da držiš jednu zmiju ne treba ti ništa. Jednostavno. Zavisi od vrste zmije. Ako je zmija koja je retka u prirodi, ona potpada pod CITES, to je neka međunarodna konvencija o zaštiti životinja i moraš da imaš CITES listu. Znači, to je prodavac dužan da ti obezbedi ako je legalno. Onda uz zmiju dobijaš i CITES listu i ne samo, to ne važi samo za zmiju, nego za bilo koju životinju koja je zaštićena zakonom. Jeste imali nekad vas dvoje neku neprijatnu situaciju sa zmijom? Pa to... Sad, kako za koga, meni nije bilo neprijatno, a sad Zori u Crnoj Gori, sećaš se? Da, sećam se. Pa, ispričaj. Pa ispričaj, ti to bolje pričaš. Pa bili smo na jednom imanju u Kolašinovićima, predivno imanje, kod jednog crnogorskog bogataša. Ne tako predivno. A dobro, nemoj čovjeka da... I penjemo se stepenicama, stepenici široke, onako pa... Sunce, toplo, vraćamo se u stan i odjednom se pojavi zmija ispred nas i krene na zoru. Krene na zoru, ja skočim ispred zore, ona se uspravi i ujede me za kolena. I pobegne. Naravno, nisam se uplašio, znam šta je u pitanju je bio stepski smuk, jedna jako lepa zmija. I ništa, ona jednostavno pobegla je. Ranica, to su sitni zubići, zmijini zubi služe samo da bi držala plen. Ne može da kida s njima, krti su i tako da nije to bilo nikakvo ranjavanje. Što se mene tiče, i sutradan sam ja prolazio isto tu i vidim u cevima, bile su naslagane cevi od skele i onako perifernim vidom mi se učini da se uvuklo nešto u cev, da je glava ovako ušla u cev. I ja kažem Zori, reko Zora, evo tu je zmija. Kako sad da je uhvatim i ja se setim, uzmem flašicu plastičnu od pola litre, presečem je na pola, zapušim cev s jedne i s druge strane i iznesemo je na čistinu. Promašio sam bio, nisam iz prvog puta pogodio u kojoj je cevi zmija, ali već u sledećoj je bila tu, da, i uspeo sam da je izvučem iz cevi i to je bio jedan lep primerak od 1,80 m. Pa da. Ali on je mali, je mala glava, sitna, tanak je, nije to... Kako je završilo?
Pa pušteno je kako, malo sam plašio gazdu kad je došao, oni su se jako plašili od zmija. Ono su čizme obuvali kad dođu. Da, oni kad dođu sa svojim besnim kolima i skupim cipelama, da, odmah se preobuvaju i odmah čizma, ne sme da idu po imanju ako nisu u čizmama, plašili su se jako od poskoka. A kako izgleda to hendlovanje? Oni jednostavno, uhvatiš zmiju, držiš je. Dešavalo se koliko puta da me moje ishendlovane zmije, nazovimo ih pitome zmije, dešavalo se da me ujedu. Opet kažem, nije to strašno, nisu to strašni zubi, nisu to bile tada ni tako velike, bile su mlade zmije. Recimo, baratam, a imao sam farmu glodara, gde sam morao da gajim pacove, miševe i zečeve, da bi mogao da hranim zmije, da. Recimo, mala zmija kad se izleže, toliko je mala i tanka da ona ne može ništa drugo da proguta osim miša koji se tek danas izlegao. Već posle 2-3 dana je taj miš krupniji nego što ona može da proguta. Tako da je to bilo malo, trebalo je udesiti taj moment kad ti se izlegu zmije, da imaš spremne miševe za njihovu ishranu. I dešavalo se da radim sa glodarima, ne operem ruke i onda idem u terarijum sa zmijom. Zmija oseti miris svoje hrane na meni. To što ona vidi, ne uzima zdravo za gotovo. Ona se uzda u... Uzda se u toplotni senzor, osjeća moju toplotu i osjeća miris njene hrane. Uslovi su ispunjeni, cilj zaključ. Cap, hvata me tog momenta kad osjeti da nije to njena hrana, pušta me i nije problem. Je li po tebi strah od zmije iracionalan ili ima... Neopravdan totalno. Totalno je neopravdan. Čitao sam da nije to urođeno. Aha, jasno. Nego to prelazi na... To je nametnuto, to prelazi na decu od odraslih. Ceo život slušaju vas zmija. Ima se situaciju da se klincu mom obmatala belovuška oko noge i on je samo otresao i kao napala me glupa zmija. I još verovatno mu nije nametnut taj osjećaj straha od... I ne treba ni da ga ima, da. Pazite, imam veliko dvorište, kod mene nema čega nema. Kod mene zmija živi u zidu kuće. Mislim da tamo čak ima i leglo. I mi to tako, tu našu zmiju doživljamo kao neku čuvarsku kuću. Prosto kad moje dete vidi zmiju da šeta po gmiže, stvari po dvorištu, to je tako... Zmija... Sasvim najnormalnije, jer ni mi mu ne usađujemo taj strah. Ali ja mislim da je to tako i treba da odrasta. Da ne treba se plaši. Moja deca su otišla da žive u inostranstvu. Mama ih je odvela, moja bivša žena, ih je odvela u Izrael. A u Izraelu postoji 40 vrsta zmija. Od tih 40 vrsta mnogo je otrovnih. Da. Plus škorpije, pošto je Izrael sav od pustinje. A pogotovo moja mlađa ćerka, ona je tako volela zmije dok je bila ovde. Ja uhvatim belovušku, ona me vidi iz daleka i viče, jao, tata, zmija, daj mi je. Da je ne pustim dok ona ne dođe do mene, da je ona malo ginjavi. I morao sam da im objašnjavam da kad odu u Izrael, da kad vide zmiju, da im ne pada na pamet da ih diraju. Nema tu mesta panici i strahu, ali ono što ne znaš, nemoj da diraš, što ne poznaješ. I oni najiskusniji odgajivači zmija pa se prevare, pa... Bude i smrtnog ishoda, baš. Pa bude, da. Nikola, postoji urbana legenda da su vama zmije pobegle. Da. Konkretno pitam da je pobegao i da u nekom trenutku niko nije smeo da dođe na Babatovo. Da li je to istina? Tu raznih priča, nije svako ni znao šta ja držim od zmija, pa je tu bilo reči da su i otrovnice u pitanju, da su ogromni pitoni u pitanju, da... Što je daleko od istine, meni ništa nije pobeglo, sve moje zmije su bile na broju, ali ljudi se
pošto se plaše, generalno većina ljudi se plaši od zmija, onda su tu izmišljali raznorazne priče, pa je jedna od priča bila policija zatvorila dolmu, ne može se dolmom dok se ne pohvataju zmije, da onda priča za lovce je bila kako su našli pitona koji je udavio srnu. Ja, Bože. Čobani nisu smeli da teraju krave u Kopovo. Ljudi nisu smeli da dolaze na vikendice. Zvali su me telefonom i kome zna i kome ne zna, nekako su dolazili do mog broja telefona i pitali su me je li to istina, jer sme da dođe na vikendicu, jel? To je još jedan dokaz da 2 puta izrečena laž, treći put postaje istina. Tako je, jeste. Trajalo je to 1 mesec dana i Dobro je. očekivao sam policiju da mi se zakuca na vrata da provere šta se dešava, nisu, verovatno su i oni skontali da je to samo nečija šala. Pa bilo je, sad da li neslana. Ali da završila se. Svako gosta 3 dana dosta i to se završilo. Pa trebalo je malo duže. Pa da, trebalo je živeti mesec dana sa tom. Vi imate zaista mnogo hobija. Vi volite istražičarstvo i bavite se padobranstvom. Bavio sam se. Bavili ste se, Bavim da. se više. Pored toga što ste strastveni ljubitelj životinje. Mislim da ste rekli da ste ronili. Vozili ste... Ronim, skijam, Da, skijate. skačem iz aviona, Da. Pozdravljamo 63. padobransku, čiji je on bio član. Tako je. služio vojsku u 63. da. Ekologija vam je isto strast velika. Vožnja Apsolutno, biciklom vam je isto apsolutno. velika strast. Jeste. Vozio sam dosta bicikl, 2015. sam napravio 10.000 km biciklom za godinu dana. Bio sam u Ukrajini te godine, bio sam u Bosni, krenuo sam za Izrael, stigao sam do juga Turske, do sirijske granice, tamo me dalje nisu pustili zbog ratnog stanja. Rekli su nemoj da ideš samo, napravit ti selfie sa tvojom glavom, Ja, Bože. bolje se vrati nazad i tako da sam ja odlučio da se vratim nazad. Ta tura je trajala 6 nedelja, prešao sam 4000 km i oslabio 12 kg. A koliko je bicikl bio težak? I kompletna oprema? Bicikl sa opremom je imao 70 kg. A vi u tom trenutku? I ja sam u trenutku, kad sam polazio na put, imao 98, a vratio sam se sa 86. Živeo sam u šatoru, spavao u šatoru, jeo sam dobar deo hrane, sam ja poneo od kuće. Bio sam low cost turista, nisam imao puno para za trošenje, tako da sam gledao da prođem što jeftinije. I sreo sam stvarno puno dobrih ljudi na tom putu. Izuzetno dobrih ljudi koji su me zvali u svoj dom, tako nepoznatog stranca, pao sam s neba ispred njih i oni su me ugostili. Pa da, ti si padobranac. I ja sam prihvatio gostoprinstvo kod jednog mladog bračnog para u Bugarskoj. Ispostavilo se da su biolozi oboje. Ja, pa, da. Život piše. Vegetarijanci. Tako da ja 3 dana nisam se najeo pošteno. Te baš to znaš. 3 dana sam ostao kod njih, pošto je počela kiša da pada tih dana. Uspeli su da me provedu po njihovim kanjonima, gledali smo njihove supove, beloglave i još raznorazne lešinare kojih nema u Srbiji. I na kraju su me odveli u restoran da se dobro najede mesa. To je dokaz da dobri ljudi i dalje postoje. Bilo gde. Jednostavno, na autoputu su me obišli autom, stali jedno 50 metara ispred mene. Čovek sa detetom je izašao iz kola, kasnije izašla i žena, bila je trudna u to vreme. Cvetana se zove. I zaustavili su me i pitali su me odakle sam, onako vrlo ljubazno i jednostavno su prijatni. Empatijski. Apsolutno, da, apsolutno se zračila empatija iz njih. Pitali su me gde idem, odakle idem, da li bi želeo da budem njihov gost, da dođem, da se odmorim, da dođem, da se istuširam. Tačno su oni znali šta meni treba. Nije meni problem dok vozim bicikl ni hrana, ni smeštaj,
ali tuš je ono za čime čovek na biciklu žudi. A isto tako svaka čast i onom koji izmislio vlažne maramice, pa da se neki minimum higijene održava dok se vozi bicikl, da se skine ta prašina sa sebe i znoj, da može da se prespava u šatoru, da se osveže. Ja sam izmislio jedan sistem za pranje veša usput, flaša od soka od 1,5 litre sa širokim grlićem, unutra se ugura veš, naspe se voda i 1 kašika deterđenta. I to stavim na bicikl na bisage. Bisage baš imaju džepove za flaše. I ja dok vozim bicikl, to se bućka, ugreje se na suncu, bude sigurno do 50 stepeni, 60, znači taman kako se šareni veš. Osnovna sterilizacija. Apsolutno. I onda čim nađem negde neku česmu pored puta, a u Turskoj ima dosta česmi pored puta i sva je voda pijaća, gde sam u početku dobio pogrešnu informaciju od jednog našeg vozača kamiona, kaže nemoj u Turskoj nikako da piješ vodu, samo kupuj flaširanu vodu i to pij. Dok nisam sreo jednog Turčina biciklistu, s kojim sam vozio par dana zajedno, čovek zna bugarski, pa smo mogli da se lepo sporazumemo, da, i on se iznenadio što ja kupujem vodu. Kaže, ti u Turskoj kupuješ vodu, kaže, a imaš, kaže, u svakom potoku možda piješ vodu. A ima izvora onako pored puta, kao na našoj Fruškoj gori koje kude po Srbiji. I onda kad naiđem tako na neku česmu, operem veš, opet ga raširim nazad na bisage da se osuši. I si u kontaktu još sa tim nekim ljudima koje si sretao ili? Pa dugo smo bili u kontaktu preko Fejsa, međutim vremenom je to polako izbledelo. Daljina malo. Jeste. 2 puta sam vozio sa Turcima na tom mom putu, to je bilo uz Sredozemlje Tursko. Kasnije sam sreo još jednog i stvarno su me prihvatili onako, vole kad pitaju me odakle sam, kad kažem da sam iz Srbije, Srbistan, Srbistan, vole oni Srbistan. Uče nas DNK zajednički. Svi znaju, jeste. Uče nas zajednički. Jeste, mi smo bili neprijatelji, ali smo se pošteno borili. Naravno, mi smo zadržali naš identitet. Tako, oni svoj. I oni to cene. Bili smo kod njima 500 godina. Ali oni nas cene. Da. Oni nas cene i jako su korektni, jako su gostoprimljivi. Mada islamska vera njima nalaže, stavlja ih na test kad im dođe stranac na vrata, to je njima test pred Bogom. Kako će se ponašati. Tako da oni sa te verske strane imaju neku obavezu da pomognu putniku nametku. A kad reše da ti pomognu, znači ne ostavljaju te dok se problem ne reši. Izuzetni su. Imao sam problem sa biciklom, tehničke prirode, i otišao sam u jedan servis biciklova gde nisu mogli to da mi reše. Čovek je jednostavno mladi gazda kad je došao, mobilni telefon, nazove svog druga koji isto ima servis i radnju za biciklove, jel možeš da središ to i to, kaže on može, pošalje šegrta, oni tamo još imaju šegrte i kalfe, pošalje da šegrtu auto, čovek dođe sa autom, moj rastavljeni bicikl smo ubacili stvari u auto, otišli kod njega u taj drugi servis i dok su mi popravljali bicikl, spremili su ručak, odmah je on poslao drugog šegrta u prodavnicu, kupio ovo, ono, napravili su neki kao sataraš. Seli smo svi za sto da jedemo, kad ono nema tanjira i nema esajga. Samo ispred mene viljuška i nož. I oni su kidali hleb i tako su umakali i jeli iz te posude. Naravno, kad sam to video, pa ne treba ni meni, znam ja da umačem i da jedem bez esajga. Bitno je prilagoditi se. Jeste. Ja sam tu prvo malo nečkao, iz kurtoazije, međutim, gazda je bio spreman da se naljuti na mene ako ne sedem za sto da jedem. Kad su završili posao,
naplatio je samo onoliko koliko je njega koštao materijal. Znači, mizerno. Cena je bila mizerna, da. Dobri ljudi i dalje postoje. Apsolutno. Ima ih puno. Više ima dobrih nego loših ljudi. U to sam se uverio. Mada iz Ukrajine ne nosim takve utiske. U Ukrajini sam bio sa dvojicom kolega. Primio nas je jedan čovek koji je ženio sina taj dan. Bilo je to prohladno proleće, provejavao je sneg i nije baš bilo prijatno da spavamo u šatorima. Pa ajde bolje da spavamo kod njega u šupi nego napolje u šatorima. I kad su svatovi čuli da je on primio ljude iz Srbije, nije im bilo Pravo. uopšte pravo i hteli su da nas izbace. Pola svatova su hteli da nas izbace, druga polovina nas je čuvala da nas ne izbace, ali od spavanja te noći nije bilo ništa. Bili smo budni celu noć. Kako si završio u Ukrajini? Šta ti je bio krajnji cilj? Nisam imao određeni cilj. Ovi drugari, oni su išli, njima su se putevi poklapali do Moskve, tamo su išli na paradu vojnu, te godine i Srbija učestvovala na vojnoj paradi u Moskvi. Kasnije je pokojni Ivan Đurić iz Moskve otišao za Helsinki u Finsku, a Dragan Šibalić je išao u Tokio. Sad je trenutno negde na Himalajima isto biciklom. A ja sam se vratio nazad, mene je čekao put za Izrael, koji nisam realizovao do kraja. Da, reci mi kad smo kod toga, kako si se osjećao kad si došao na taj jug Turske posle toliko pređenih kilometara i, ajde da kažemo, neka takva stvar te je sprečila da odeš jer si išao emotivno da vidiš ćerke? Pa, 3 nedelje mi je trebalo da stignem do tamo, naravno i 3 nedelje nazad. Pa u jednom momentu sam se zapitao, otkud ja ovde? Jednostavno, rodila se neka želja da budem kod kuće. Zaželeo sam se kuće, zaželeo sam se. Ne želim više da budem tu na biciklu, u šatoru, u Turskoj, u Hoću svoj krevet. Gde je moja Zora? Ali to ne može. To nije moguće u tom momentu. 3 nedelje je potrebno da bi mi se to ostvarilo što sam ja tog momenta poželeo. I onda ja sebi u glavi naredim, to su zabranjene misli, o tome ne sme da se razmišlja, mora da se razmišlja o egzistencijalnim pitanjima, gde ću da spavam danas, šta ću da jedem, gde ću da vozim, gde ću da se operem. Da, prorade on iskonski čovek u vama za preživljavanje. I to me održava, psihički drži me da ostvarim svoj cilj, da odem, da se vratim, da usput rešavam probleme koji se stvore i... Da. Zoro, pitanje za tebe, ja sam malo prepostavio, ali je bila priča u jeku. Da, i mene zanima odgovor. Kako su bila tvoje osjećanja kad znaš da je ona na putu, da je ne znaš ni gde, ni šta je, ni kako si ti osjećala u tim momentima? Pa, brinula sam se. Nisam... Ali i znala je sve gde se nalazim, pošto sam ja koristio... Telefonom smo se... Internet... Sad već je 21. vek, pa možemo lako da komuniciramo. Tako je, ja lepo baratam sa telefonima, to mi nije strano, tako da sam pored svakog McDonalda, pored svake Shellove pumpe ili neke druge strane pumpe, tu ima wireless besplatan. Ali sam se ipak brinula. Ja verujem da jeste. Nije to mala stvar. Nije to mala stvar, voziti biciklu u drugoj državi. Dalekoj relaciji, a inače je preležao infarkt. Da. Pa 3 godine pre tog puta sam imao infarkt. Nije to sve jedno. Briga je tu konstantna. Ali nije to mene sprečilo da sednem na biciklu i da odem na toliki put. Isto su me ljudi pitali kako se nisi plašio da kampuješ tako koji kuda, što se tiče životinja. Trudio sam se da me veče ne zatekne u naseljenom mestu. Ja se plašim ljudi, a životinja se ne plaši. Ja nemam gde da kampujem u naseljenom mestu, a u prirodi mogu da kampujem i to gledam da se sklonim negde iza nekog žbunića, da ne budem baš
na otvorenom. Neko skrovište da nađete, jel da? Pa jednostavno da se sklonim od pogleda, da prespavam noć, ujutru se rano budim, rano legnem, rano se budim, nemam struje, Da. nema tu, telefon ne sme puno da se dira, da se troši, mada sam ja telefon dopunjavao preko diname od bicikla, Ja, naravno da, svaka čast. preko dana dok vozim bicikl, telefon se puni. Da. Navigaciju nisam koristio, jer sam znao gde idem, samo pravo. I tako i A idete. sad da li ću otići jednu ulicu, dve, levo ili desno, ili ću nekim sporednim putem, zaobilaznim putem, dužim putem, to mi je bilo savršeno sve jedno. Da. Zora, da li vi volite da ga pratite u tim njegovim avanturama? Slavo. Ipak više volite... Bilo je pokušaje. Bilo je pokušaj, ali ne odričem se tako. Malo udobnosti, da. A kako izgleda taj pokušaj? Pa to je bio debakl. To je bio potpuni fijasko, pošto se meni pokvario bicikl, Ja krenuli bio je fijasko. Odmah mu se guma izduvala, izbušila mu se gume. A gde ste bili zajedno krenuli? Kučevske planine. I stigli smo mi do podnožja Kučevskih planina. I stigla si dotle s njim? Da. Zoro, za to treba zaista dobra kondicija. Da, treba. Mislim, nije tek tako, sad ću da vozim bicikl, pa idem. A nisi u pravu, Kristina. Stvarno? Nisi. Ja nekad dođem do Tise, pa se oprostim sa dušom. Dobro, tu staneš i odmoriš se, pa nastaviš. Pa jeste, da. Odmoriš dušu. Ali da, jeste upravo ste. Znači ti, tebe niko ne tera da danas okrećeš pedale 12 sati. Da, upravo ste. Jeste upravo ste. Voziš sad 2 vremena, prvo šta će da te zaboli, to je zadnjica. Pa jeste. To pre nego noge. Jeste. To je ono, pa znam ja kako to izgleda kod početnika. Znači, nema veze da li si početnik ili si neko ko prelazi dnevno po 100 km ili 150. Da. I onog isto žulja, samo što je on navikao da trpi. Za razliku od onog početnika. Samo je tu razlika. A svakog žulja. Pa da. Pa jest. I tu nema milosti. Ovom prilikom moram da pozdravim našeg Milana Vujića iza kamere. On je čovjek išao do Temišvara biciklom i njegov kum Marko Manojlović, tako je. Mi imamo još dvojica čast. avanturista u našoj ekipici. Možda se i proširi ta kilometraža. Ja bih volela. Po zašto da ne? Ja bih volela. Sad imamo mentora, pa sve je lakše. Inače, moj mentor je bio Papić. Raša Papić, da. Veliki pozdrav za njega, veliki čovjek. Tako i od mene. I za njegovu Jelenu. On i Jelena, oni su mene odmah. Ja sam njih kontaktirao, nismo se poznavali, prihvatili su me kao da se znamo 100 godina. I pošto su bili puni iskustva tog cikloturističkog, sve što sam ih pitao i što su znali da mi kažu, rekli su mi, tako da sam ja nonšalantno krenuo u avanturu. Čuli smo da si snalažljiv sad iz svih ovih situacija i ti si svoju snalažljivost uspeo da i od malih nogu patentiraš i primeniš. Znam šta ćeš da me pitaš. Prilikom ekskurzije u Kragujevac i to je jedna anegdota koju bi ja volao da ispričaš i podeliš i sa nama i sa gledalcima. Anegdota je super i šteta bi bilo da ne ostane zabeležena. Pa to je bio jedan fijasko za našu školu da se 2 autobusa đaka izgube. Samo su dvojica znala gde su. Jedan ste bili? Jedan sam bio ja, drugi je bio moj pokojni kolega Steva Mačkić. Nije bio iz mog razreda, bio iz razreda... Znači, svi su se izgubili, samo ste vi znali gde su. Oni su se izgubili, a mi smo znali gde smo, a džabe kad su u njihovim rukama autobusi. I deo naših stvari u autobusima i para. Naime, eto, bili smo u Šumaricama sa školom i pauza je bila na poljani oko spomenika. Iza spomenika šumica, nas dvojica se zaigrali u toj šumici, kad smo izašli na poljanu, nema više dece, nema autobusa, nema skoro nikog, samo neka sitna deca su ostala sa vaspitačicama. Mi šta ćemo? Ajmo pešaka do Kragujevca, pravac na autobusku stanicu. Nešto sam imao para kod sebe,
tražio sam 2 karte za Zrenjanin, kaže, dete, nema do Zrenjanina iz Kragujevca, ima do Beograda, pa rekao, dobro, dajte mi do Beograda 2 karte i kupim ja 2 karte do Beograda, uđemo mi u autobus, vozili se, stižemo negde oko 4 sata popodne, tabla Beograda, autobus staje da neki čovjek izađe, mi kad smo videli tablu Beograd, glupi klinci, izađemo i mi iz autobusa i tek negde uveče oko 9 sati smo stigli na Pančevački most, jer ja sam znao da od Pančevačkog mosta do Zrenjanina se ide samo pravo, tu nema više skretanja. Smrzao sam se, baš sam se smrzao, hladno je to proleće bilo, hladna je noć bila, ja u atlet majici, stvari mi je ostalo u autobusu. Na jahtici. Kusur koji mi je ostao od kupovine karata za autobus smo potrošili na sladoled iz automata, mesto da kupimo neki hleb u prodavnici pa da se najedemo. Da. Ali to su deca. Ali bili smo klinci, naravno. I na Pančevačkom mostu smo počeli da stopiramo. Stane nama jedan čovjek sa stojadinom. Dobro večer, iznenađen, sitna deca u sitne sate. Da, mrak je bio uveliko. I primio nas u auto i sad mi njemu na brzinu ispričamo šta se desilo, da su se ovi ljudi izgubili, da, i nastavnici i deca. I sad moramo da idemo da ih tražimo, da vidimo da li su stigli u Zrenjanin. Kaže on, deco, kaže, meni je baš žao, kaže, ali ja skrećem ovde u Borču. A kaže, ja nemam ni nešto para da vam dam kod sebe, kaže, dao nam je neku siću, neke gvozdenjake, to što ima u kolima, to nam je onako uvalio u ruku i srdačno nas pozdravio i mi nastavišmo da idemo peške i vidimo pored puta kafana. S naše desne strane uđemo mi u kafanu, ako ništa drugo, ja bar malo da se ugrejem. Konobar kad nas je ugledao, isto se iznenadio, šta će deca u kafani u sitne sate. I mi njemu isto na brzinu objasnimo šta se desilo, kaže, ništa se vi ne sekirajte, sedite, sad ću ja vas da poslužim, da popijete nešto, da pojedete, ne mora ništa da platite, to sve ide na račun kuće, mi sretni ko mali majmuni. I vidimo mi ode on za šank i hvata se za slušalicu od telefona. I ja kažem, Stevo, ovaj zove miliciju, a mi smo se plašili od milicije kao da smo najgori kriminalci na svetu. I mi ustanemo od stola i pobegnemo. Ostavimo mi i konobara i njegovu narudžbu i nastavimo mi dalje da stopiramo. I ustopiramo jednog Fiću. Je li Fića ili stojadin? Fića, ovog puta je bio Fića. Unutra čovek, žena i malo dete pozadi. I pitao nas dokle idemo, rekao mi do Zrenjanina. Pa kaže, ajde upadajte. I pustio nas da sedne, a Fića je sa 2 vrata, ko ne zna od ovih mlađih generacija, pusti nas da sednemo nazad i krene i kaže ovako, kaže, ja sam milicioner u civilu. Kaže, i ostavit ću vas, a nekad je bila kod Padinske skele na raskrsnici kućica, punkt. Milicijski, godinama je tu bio i tu je on nas ostavio kod dežurnih milicionera. Bože, gotovo, sad smo uhapšeni. Gotovo, zatvor. Gotovo, da, ko zna kakva nam je sudbina. U to vreme nisu, naravno, još se ni setili da počnu da izmišljaju mobilni telefon, nisu imali svi ni fiksne telefone u gradu. Mi smo na svu sreću imali to, moji su roditelji radili u ugostiteljstvu, pa ih je dobar deo milicije poznavao, da, iz kafane. I sasvim slučajno, kad su ovi javili u Zrenjaninski SUP, da imaju 2 dece iz Zrenjanina, koji su se izgubili, a već pogrešna definicija skroz, i su oni ne znaju, nema to, ništa nije bilo prijavljeno, ništa nije bilo digitalno kao danas, pa da oni na računar pronađu ulicu, broj, po imenu, prezimenu, nego neko je slučajno od
dežurnih policajaca čuo Prpić. Jo, kaže, pa da nije to Miletov sin. I pošalju oni patrolu kod mojih. Moji su se šlogirali kad im je došla na vrata policija negde oko 11-12 sati uveče. A mene svakako nije bilo sa ekskurzije. A moj kolega, Golub, pozdravljam ga ovom prilikom, je donao moje mami moje stvari iz autobusa. Ja, Bože. I ne znaju gde sam ja. Jednostavno ne znaju. A naravno, nastavnici se nisu pojavili da kažu nešto. Da, nikakvi nastavnici, što nastavnici. Dobili dnevnicu vašeg Nastavnici uzeli dnevnicu i otišli da spavaju. Je to normalno? Da, i dolazi milicija na vrata kod mojih i saopštavaju gde smo i da smo dobro i da se ne brinu i Ćale i Keva sednu u auto i dođu po nas i dovezu nas u Zrenjanin. Mene razredni sledeće godine nije vodio na ekskurziju, da, Stvarno. to mi je bila kao kazna, da. Vaša kazna. Da, a Stevo je njegov razredni vodio na ekskurziju. Znači, vaša je kazna bila to što razredni starešina, odrastao čovek nije primetio da Znači, vi niste ja u pa danas bi takav čovek završio u zatvoru, Tako, pretpostavljam. tako je. I ostao bez posla. Sigurno. Ali ne bi pod određenim okolnostima o kojima nećemo sad tu. Nećemo. Bićemo fini. Da. Tako da, eto, to smo isto prevalili preko leđa. Mogu da mislim kako je bilo vašim roditeljima. Hvala neka žargonski rečeno berba u šiju kod kuće. Za divno čudo nije. Ali Strogi su mi bili roditelji, spartanski sam odgojen, ali taj put ne. Verovatno su toliko bili zabrinuti i prestravljeni da nije im bilo do toga. Bilo je bitno samo što ste se vi na kraju pojavili Bili su živi i sretni, zdravi. jeste. Kako si došao do ideje da ideš u Bosnu i šta si tamo tražio? U Bosnu sam išao da bi pomogao kolegi iz Perleza, biciklisti Bošku Kneževiću, kojeg ja to pozdravljam ovom prilikom ako bude gledao ovaj naš elemirski podcast. On je u Bosni imao strica kojem je obećao 30 godina pre toga, 30 godina pre toga, da će jednom doći biciklom kod njega u Bosnu. Ali mu se nikako nije dalo da to odradi sam. Onda je čekao mene da dođe sa mog putešestvija iz Turske i onda smo krenuli za Bosnu. Išli smo u Janj, stigli smo do njegovog strica, Bosna je predivna, taj kraj je predivan, gde smo bili, ali mislim da su to prvi bicikli koji su stigli u taj zasel. Kako je bilo kroz Bosnu, ono gudure gore dole? Bilo je dobro i stalno me je kritikovao što se jako brzo spuštam izbrdo. Nisam se to pošao, imam dobar bicikl, dobar iskočnice, tako da obilazio sam kamione na svim tim spustevima. Sledeće godine, posle tog odlaska do njegovog strica, sledeće godine je njegov stric. Tako da je uspeo u zadnjem momentu da održi obećanje. Bravo. Recite mi, molim vas, pošto u vašem DNK se nalazi ekološki DNK. Apsolutno. I vi ovde se borite prilično sa veterinačama. Apsolutno sam ekolog, dakle ispričat ću vam jednu priču dok sam gajio krave i čuvao sam te krave ovde na Lubatovu. Sad, nažalost, skoro svaki vikendaš na kraj svog imanja prema Popovu je imao neku mini deponiju smeća koje nisam jednostavno imao očito da gledam i da teram krave preko toga i krave su se povređivale na limove, na stakla i koještan se ja to čistio. Ja sam to čistio, ali pre nego što očistim odem kod vlasnika vikendice i zamolim ga, objasnim mu da ću ja sve da počistim, da on ne mora ništa da čisti, sve ću da počistim, da odnesem, skupim i da odnesem, samo da ne baci više. Znači, 99% ljudi je bilo za to.
apsolutno. Bilo je oni koji nisu za tu priču. Manji broj. Manji. Manji broj, ali i s njima sam izašao na kraj i našli smo na kraju zajednički jezik, tako da, Dobro je, baš ste, Bilo je- uspeli ste da preobratite nekako. jesam. Rekli ste da više volite životinje nego što ljude volite, ali vaša empatija i ljubav prema životinjama i prema prirodi ide toliko daleko da vi ste sami priznali da ste vi zauzeli habitat, na primjer, ovde lisicama. I vi ste okruženi sa kamerom. Svakoj životinji koja živi ovde sam ja ušao u dom, u kuću i ja živim na njihovoj teritoriji. Da. Stanište. I ja ne mogu sad da budem besan na lisicu kad dođe pa mi udavi kokošku. Ona je to uradila zbog svojih prirodnih Tako je. instinkta, da nahrani svoje mladunce, da ona preživi, Tako je. a lakše je da uhvati kokošku nego neku divlju pticu. A to što ja nisam obezbedio moju kokošku dovoljno, Tako je. to je... A i To više je moja imamo greška. empatiju za mačku koja će uloviti goluba nego za lisicu koja će uloviti pernatu životinju Jeste, da bi prehranila jeste. možda svojih 4-5 mladunaca. I više. Koliko se kod nas kosi uopšte Da, ta neki razum. pa. Ali zato ste vi tu, Ja ali se zato ste trudim. vi tu da održavate taj razum. Nekad sam bio lovac, Mhm. 8 godina tačnije Mhm. sam bio lovac i skroz mi se promenula svest o tome. Mhm. Ja bi zabranio lov totalno, Slažem se. ne bi ukinuo konzumiranje divljači. Sva ta divljač može da se gaji po farmama, na veštački način, ne mora da se iz prirode ubijaju životinje Tako je. da bi se tako ljudi hranili sa divljači. Da, jasno. Kako bi ti A definisao pucanje, onaj ko voli da puca, Neko on- uzme on- metu. tako je, neka puca u glinene golubove ili u metu, i tako da može da se zadovolje sve strasti i da svima bude dobro. Tako je. Jer priroda je toliko oštećena da mislim da nije lov potreban uopšte. I ja to mislim. Kako bi ti definisao Eventualno lov na one životinje koje se gaje veštački i Mhm. puštaju u lovište kao što su fazani i Da. zečevi I pomalo. koji nisu ugroženi toliko. I koje nisu naravno, pa Ugrožene i ne love se ugrožene Da, životinje. jasno. Da. Pa, da, nadam se. Pitanje moje je kako bi ti definisao lovačko udruženje? Kao skup... Veseljaka. Da. To je skup veseljaka, naoružanih veseljaka. Ljudi pod utjecajem alkohola. Tako je, apsolutno. Slažem se s tobom. Slažem se. Ali sve manje je toga, da znaš. Polako ta vremena prolaze, mlađi naraštaj, mlađi lovci su Malo sve. drugačijeg mentaliteta i ide u boljem pravcu ta priča. Kad sad U pričam. mnogo boljem pravcu. Sokolarstvo mi isto nije strana stvar. Eto. Da, tu sam imao nekih neuspelih pokušaja da se bavim time, ali poznajem ljude, poznajem tematiku i još uvek u Srbiji nema sluha za taj vid lova. A to je naš Znači, istorijski, da kažem, znači, to je toliko viteški preiskonsko, apsolutno, sport, viteški sport. jest. ako gledamo onako malo Da. dublje u istoriju. I tu je Šteta što su takve, tu je divljač takvi sportovi zamrli. na ravnoj liniji Jasno. sa lovcem, Mhm. odnosno pticom gravljivicom. Znači, šanse su jako male da bude ulovljena. Da. Sad kada ste spomenuli da mnogo toga ostaje na ovim novim generacijama koje dolaze, Apsolutno. ja Sve je u njihovom. moram da se dotaknem i ove teme naše današnjice. Šta vi mislite o ovoj borbi koju naši studenti, naša deca, prvenstveno vode sa ovim vetrenjačama koje se... Pa sramota me što to rade oni. To treba da radimo mi. A ne da nama deca da nas vade iz ove bule u koju nas je ova korumpirana vlast Da, uvela, da. Zoran. Isto to, mislim. Veliko mišljenje. Apsolutno. I navijamo za naše studente. Imaju našu podršku. Mada moja generacija i meni bliže generacije, mi smo najlepše godine života proveli u sankcijama, u ratovima, u bombardovanjima, možda smo malo i umorni od Umorni svega od toga. svega. Da. Ali drago mi je što su studenti to pokrenuli i mislim da Srbija nikad nije bila
više ujedinjena nego sad. Da. I ja delim sa vama to mišljenje isto. Imam izuzetno sam sretan zbog njih. Bravo. Pa ovo jeste pitanje opstanka ili nestanka. Da. Nadam se. Ja sam za opstanak. Da. Svima nam je to u krvi. Ja sam za Svima nam je opstanak. to u krvi. Navijamo za opstanak. I nikad nisam imao ambicija da se ocelim iz Srbije. Da živim u nekoj stranoj državi. Nego borba, pa dokle nas dovede. Ovde, a vidite i Svoj video, na svome. vidite da može i ovde lepo da se živi. Ovdje može jako lepo da se živi. Usvojite me, molim vas. Jedan apel, ako možete usvojiti, Kristi. Hoćemo. Jako mi je lepo ovdje. Pitanje, Odmah kupujem koze. Tu sam. Ja volim životinje. Samo Pomoći ću probaj. vas šta god bude trebalo. Samo Morat ćeš da ih muzeš, Nema problema, naučit ćemo i to ali da radimo. imam uzilicu, Pa imam šta sve. onda? Ja ću one vaše ptičice da hranim. One su onako na mene ostale Ti specijalne. ćeš koze da muzeš. Dobro, kako god. par pitanja ovih brzih, Može? pošto privodimo kraju. Nikola, za tebe pitanje, šta te je više oblikovalo kroz život? Tarzan, zmije ili putevi koje si prešao? Teško pitanje. Jako. Teško pitanje. To stvarno ne bi znao da ti kažem. Sve pomalo. A najverovatnije to iz detinjstva. Najverovatnije to iz detinjstva, usadi se ta ljubav i ta ljubav ne prestaje i onda čovjek više ne razmišlja racionalno, nego ide srcem. Ja sam čovjek koji je tako pravio greške, nije razmišljao glavom, nego je išao srcem napred. U stvari vas ljubav pokreće. Prema Pa da. svemu. Ali- Ljubav je taj koja pokreće. ali I to- ljubav mora i da pobedi. Ali to nije baš uvek dobro. Pa nije, Jeste lepo, ali nije korisno. ali mora Mislim, da... jeste i korisno, ali znaj da bude štetno. Pa zna, ali ljubav mora da pobedi. Pa, pobeđuje ljubav, nije to Mora, problem. živela ljubav. Ovo sad par teških pitanja za kraj. Tu se sad lomimo. Ajde. Kristina, ajde ti, ili imaš ti neko pitanje malo zahtevnije ili da ja nastavim? Ja bih tebi prepustila da danas ti budeš zahtevniji. Ja bih te pitao kako deluje sloboda, kako ti gledaš na slobodu, pošto deluje da te ona dosta vozi kroz život. Sloboda je sve. Njoj izi hvala. Njoj se hvala, bez slobode nema života, to ko nije slobodan, taj ne živi život, taj se pati. I da idemo dalje ili opet ja da rešetam? Samo ti. Pucaj. Dobro, šta si naučio o sebi kroz sve ove avanture? Imaš neku lekciju kao o sebi? Recimo da si Pa eto, istražen, to je, pa jeste. Upornost je potrebna za ostvarivanje ciljeva. I opet, srce ide ispred pameti. I nema odustajanja. I nema nikakvo odustajanje, nije opcija. Bravo. Odustajanje nije Zora, opcija. ti kako ti gledaš na slobodu? Isto kao Nikola. Jednoglasno. Živela sloboda, tu se Živela sloboda, slažemo živela se mi u ljubav. svemu. Pa Zato i i u trajete slobodi. toliko. Verovatno, Dobro se slažemo i upornost nas je ispojila. da. I pitanje za kraj, da li danas živiš više divlje ili mirno? Mirno. Znači sad si uplovio u mirne vode. Mirno. Baš onako. Vojvođanski. Bravo. Zoro, a ti? Bravo. Kako ti gledaš na to? Kako Pa ti? isto. Ali još uvek nisam baca, Ostavili zato sam smo. samo lala. Ostavili smo, mada se ne damo. Pa, Ja još nisam baba, tako da. On je Još deda. malo. Ja živim s dedom, on je živi s babom. Dobro, ti si baba u pripremi. biće i toga, Zoro. Hoće. Jedva čekam. Ništa, mi vam za kraj želimo svu sreću u daljem radu, Hvala. daljim avanturama. Tu smo za vas. Avanture će biti. Avantura će I voleli biti bi da ih još. podržimo koliko god možemo. Ja I bih obavestite zahvalio nas, što ste obavestite lepo, nas, da. Ja bih vas zahvalio što ste nas ovako lepo ugostili u vašem domu, ovde na Babatovu, i što ste nam pružili priliku i nama i ljudima da čuju vašu životnu priču koja je prezanimljiva. I što se tiče nas, to je to, gasi internet, imao te kablove. Zamislite, ja nemam ništa da dodam. Ćao. Ćao. Hvala i vam, Ćao. deco.